Kada nisi hteo vezu sa Milicom, što si joj davao lažne nade da je vodiš u Podgoricu, da ćeš ući sa njom u vezu kada ti istekne klađenje sa Ivanom? Što si je mazio, ljubio, češkao se sa njom, a znao si da ona gaji emocije prema tebi. Nije lepo da se igraš sa njom kako... Kako bi to bilo da se neka devojka poigra sa tvojim emocijama? Moguće ovo, bro. Aha, mislite da se ne vidi ništa i ne čuje. Ja ne verim ovo Ivana majke moja. Evo ga, ovaj da turne malo, to nije problem. Mene je to smiješno, mene je to smiješna priča. Mislim, ja kad hoću s nekim da uzem u vezu i kad stvar osjećam da imam potrebu uzeti s nekim u vezu, ja uzem pa ne postoji ta opklada i ništa. To što smo se Ivan i ja nešto okladili, to nema veze s tim. Ali gledalci očigledno to shvate zdravo zagotovo. Druga stvar što je bilo tu, da će da vodim Podgoricu, ona je sama to govorila. Kao, si sama pozvala? Kad se, da, sama se pozvala. Kad završi zadruga, kaže, kupujem stan u Podgoricu, selim se u Podgoricu, ima li tamo neđe blizu tebe kuće da napravim ili stan da kupim, tako ono što, tako da nisam ja to insistirao i pričao, nego to ona sama govorila. Dalje, što ima još? Da se poigrao sa njenim emocijama, kako bi bilo se tako neko pravi sprdnju od tebe? Ponovit ću opet, ja da sam tu davanje ovaj lažno, da se ja govorio, hoćemo, bit ćemo mi u vezi ili tako nešto. Ajde, pa ima podloga. Pa što da kažem drugo? Znači, ja sam ogradio start i rekao da... Jer ti nije žao? Jer vas dvoje ste bili baš bliski ovdje. Jesmo, bili smo bliski. Jelo se, pušilo ali, se. Pušilo se, smatram da je s moje strane skroz korektno što sam iskreno otvoreno rekao da ne mogu, niti ću da uzem u vezu. A zagrljaj, nežnosti! Zagrljaj, okej, okay, zagrljaj, zagrljamo se. Okej, okay, bilo je to što je bilo, ali ja ne mogu sad na silu da uzem u vezu s nekim. A znao si da je zaljubljena? Znao si sve vreme? Znao sam, svi su znali, pa ona je ustala i rekla to javno pred svima. Da. Kako da ne zna? Tako da... Milice, jel hoćeš nešto da dodeš na ovo pitanje ili nemaš ništa? Ti se osmehom braniš celo veče, ja znam da ti ništa nije smešno celo veče i da gutaš knedle, ali dobro. Ne znaju te svi tako dobro. Gledalci te jako dobro znaju. Da, znam. Nimaš ništa da dodaš. A, znači, za dečka kojega očima ne mogu da... Pa pozdrav za tog... Ne, nije to mačke brenda. No. Gledalca. Jel se slažeš sa njim? Da. Budi sa iskreno. Sa gledalcem, da. Delimiš. Pa onako. Onako. Ne mogu da kažem da je lažna nada, ali drugi su čuli da sam ja zaljubljena, on je osetio. A je ti i... rekao da će se smuva s tobom kad prođe opklada? Ne. Nije. Ne, nikad u životu to nisam rekao. Pa kako to? Ali on je osjetio koliko sam ja zaljubljena ovde sad, kako ko shvata da li sam ja zaljubljena ili nisam, zarad čega. On je osjetio i to što sam ja njemu i u kojoj količini sam ja njemu posvećivala pažnju, on to najbolje... Ti se i dalje nadaš da ćeš biti s njim, zato ne smeš reč jednu da kažeš. Ne, baš se ne nadam. Kaže sve što hoće, stvarno. Ja, znaš šta mislim da bi ti ona rekla? Sram te bilo šta si radio sve ovo vreme. Pa ne on, kaže, ne znam, slobodno. Ne mogu je... Jel sam u pravu ili cijelnici? Ne kaže. Reci slobodno. Pitanje za Miljanu. Zašto si plakala to...